Evo imamo nalaz. Rekao bi odmah da je srebrenjak. I to bi rekao odmah da je brat Ilirac. Sad ćemo da vidimo, pošto smo ih ovde našli već nekoliko. Postoji mogućnost da je i ovo. Deluje mi lep, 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 lep. Ajmo, braćala. Ajmo, braćala, gledajte ovo, direktan prenos. Vidite ovo, direktan prenos. Brat Iliri to kakav. Brat Iliri to kakav. Pogledaj to, skidamo, opa. Šta reći? Šta reći sem umetničkog dela? Šta reći sem umetničkog dela? Pogledaj to. Ništa. No comment, no comment. Propričali smo i engleski. Opala, opala. I to onaj dobar, to onaj dobar. I to onaj dobar. I to dobar. Šta dalje pričati, šta dalje reći, pogledaj to, strašno, strašno, pogledajte, dubina, evo, da razbijemo predrasude o tim dubinama, znači dubina, evo vidite, 7, 8, evo ga 10 ovde, znači 7, 8 cm. Brat. Evo ga očišćen srebrenjak. Sada upravo snimamo ilirski srebrenjak koji je najverovatnije poprilično redak komad. Jedino što znamo sad o njemu je da pripada srebrnjacima koji se zovu Dirahion. Postoje Apolonci i Dirahioni. Međutim, ovih Dirahiona ima preko 70, od 70 do 100 vrsta kovanja. Ovaj, evo, koliko nas nekoliko noća, celu noć tražilo, još ga nismo našli. Znači, ovakav nismo našli. Znači, našli smo tri približna, ali ovakav nismo našli. Znači, dečko koji se bavi poprilično ozbiljno ilirima, kaže da je u pitanju jako, jako redak, jako, jako redka kovanica. Jako, jako redak ilir. Odmah sam znao, čim sam ga, što se kaže, upucao, znao sam da je drugačiji po ovim ivicama kružnim. Pogledajte kako te ivice, kovanica je generalno malo izlizana. Znači, poprilično je stara, oko 23 veka je stara. I generalno je malo izlizana, ali pogledajte te ivice kovanice, a vidite ivice. Nije kao ostali liri koje sam do sada vadio, Apolonci to, ivice su malo srezane, kao da je kovanica, kao da je fini rad, kao da je nekako finija i gornji deo ovaj da je kravica i u polu krugu, a donji je ravan. Kad ga stavite na ravnu podlogu, tačno se vidi da je donji deo potpuno ravan. Jako čudno, evo vidite, na primjer, vidite kako su te ivice, kao da su srezane. To mi je bilo, kad sam ga našao, odmah mi je to bilo, onako mi je zapalo, što se kaže, za oko. Tu sam vidio da je drugačiji od ostalih. Vidio sam da nije ilirac kao i svi ovi drugi. Vidjet ćemo šta je, tražimo, za sad ovakav nismo našli. Ako neko nađe ovakav,
Bilo bi mi drago eto da javim. Znači, pustili smo na nekim stranim sajtovima slike, možda dobijem odgovor. Za sada još ništa. Eto, vidjet ćemo. Jako sam onako što se kaže zadovoljan ovo što sam našao i kako i ne bi bio zadovoljan. I jako dobar teren, jako čudan teren. Ovo je drugi lirac onako koji onako nije baš svakodnevni, ovaj baš nije svakodnevni. Tražimo dalje, listaćemo kataloge koje imamo, internet, ovo ono, u nadi da ćemo da pronađemo tačno koji je, o čemu se radi. I da razjasnim, pošto kolaju sad već neke teme, ne interesuje me koliko vredi materijalno. Znači, pare me ne interesuju, da li vredi 15 evra, 50, 300 ili 400. Znači, interesuje me samo koji je, to me interesuje. Pošto su noćas, celu noć bile prepirke, koji je i koliko vredi, da li je 20, 50, 150 ili 1000 evra. Znači, totalno mi je nebitno koliko vredi. Znači, odmah da to razjasnim. Sportski pozdrav, drugari. E, sada snimimo još posle vađenja ovog ilira starog jedno 200-300 godina pre Isusa, da snimimo još jedan tehnički komentar. Pogledajte ovo. Pogledajte ovaj teren. Evo keramika. Ali pogledajte ovo. Ovde može samo da uđe ova sonda. Znači, mala sonda ima svoju svrhu, to je, evo pogledajte ovde, znači ovde ni sa jednom drugom sondom ne bi mogao sad da uđe bilo koji tragač i da radi dok se ovo ne skine sve i poravnja. Znači evo prednost male sonde koja je apsolutno i jako efikasna, a i s njom bukvalno svuda može da se uđe. Znači pogledajte ovo, mala sonda ima svoju svrhu. Braćo Srbi, nije što je veće, to je bolje. To je bilo nekad, kad smo bili mali. Sad je drugačije, sad smo ostarili. Sad idemo na tehniku.